Evo, čitam ovde poruke naše gledateljke Jelene Lukač. Pozdrav, Jelena. Mnogo je saveta poslala. Ima jedno 50-ak, sigurno. Ne znam se šta je bolje od čega. Mi smo i onda i pozvali da dođe kod nas u emisiju. Ona kaže, ne volim da se slikam. Malo je verovatno stidljiva, pa u redu. U svakom slučaju, Jelena, hvala mnogo. Već ovaj zebra cake mi se sviđa, sigurno ćemo praviti. I još neke stvari odavde. Ne znam se šta je bolje od čega. Zaista je poslala mnogo i recepata i saveta u radi sam. Kako da kreativno iskoristimo stare plastične boce, ma svašta, da ne pričam. Inače, mnogo se vas javlja, nego Jelena bila prosto najupornija. Malo, malo ona nam nešto pošalje. Svi vi koji želite i da vas snimimo, voleli bismo, šaljite svoje praktične savete, jer kao što znate, biramo praktičnu ženu meseca, dobijate lepe poklone putem našeg sajta praktičnažena.tv ili Facebook stranice, izvolite, prijavite se. Sada sledi savet jedne naše gledateljke. Pravo srebro potamni vremenom zato što oksidira. Često imamo poteškoća da ga očistimo, kako srebro kućanstva, tako i neki naš nakit. Postoje tri načina da očistimo to srebro i da im vratimo prethodni sjaj. Prvi način je pepeo sa malo limuna. Koju uzmete na krpu i utrljate na srebrni predmet. Suvim delom krpe ga prebrišete. Vrlo brzo se dobije prethodni sjaj srebra. Drugi način je soda bikarbona. Nju uzmemo između prstiju, uzmemo srebrni predmet i potrljamo. Možda malo duže treba, ali dobit će ipak sjaj. Treći način je pasta za zube, koju ćemo isto na krpu malo naneti, protrljati ovaj naš srebrni novčić, prebrisati suvim delom, i mislim da ćete biti zadovoljni mojim predlogom.